Građene su sve ove direktive koje smo već nabrojali. U početku prva radna verzija koja je otišla na mišljenje Evropskoj komisiji, imali smo tri regulative ugrađene u zakon. Malo ličniji nivo time da vidite neka poznata lica. Ok, možemo i tako. Poznata lica smo ne zato što je nama posao kao vama da budemo ovde, već smo ovde zato što se borimo za život. Čuo sam komentare, ne znam da li ikog od vas tu za tim stolom, ali tu je neko bio dole koji nas je, nas poznata lica, nazvao narkomanima. Pa to narkomani, ja bih doveo i da sam znao da će biti takvih deklarisanja, verujem da niste vi, ja sam to već i rekao. Ali uglavnom, da sam znao da će biti takvih deklaracija, ja bih povezao svoju porodicu, svoju suprugu koja je nastavnica srpskog jezika, svoje dvoje dece, odnosno svoje dve ćerke, koje su odlični učenici Vukovci. I tako da, ja bih ipak skrenuo malo sa tog ličnog nivoa na nešto što je nivo osnovnog ljudskog prava, a to je prava na izbor. Naravno, Gradimir Veljković iz Beograda. Da. Daću vam posle i ostale podatke ako vam budu potrebni. Mislio sam na kontakt. Želeo sam da vam se obratim sa nekoliko pitanja, ali čini mi se da će ostati neodgovorena, pa ću zato da iznesem nekoliko konstatacija. Prva bi bila, kakav god zakon da donesete vi ili zakonodavci, vi ste radna grupa, pa to predajete dalje ministarstvu zdravlja, pa oni to daju vladi, pa to ide u skupštinu i tako dalje. Kakav god se izglasa zakon, ja sa 90% invaliditeta, bolesti koja je neizlečiva po zvaničnoj medicini, to je multipla skleroza, korišćenjem tog ulja kanabisa, koje će biti zakonom zabranjeno, ja sa tim neću prestati bez obzira na zakon. Zato što je izbor između zatvora na nogama ili slobode u kolicima, moj izbor će biti zatvor na nogama. Ja vam se sad obraćam u prvom licu jednine, ali smatram da sva ova poznata lica ovde imaju otprilike isti ili vrlo sličan stav. To je otprilike stav svakog bolesnog. Ja vam ne želim da se sa bolešću susretnete, pa da onda i vi zauzmete takav stav. Možda nije pravi način donositi zakon na osnovu ličnih stavova. Lični stav o kanabisu je formiran indoktrinacijom, satanizacijom biljke i tako dalje i uopšte vas ne osuđujem, niti bih imao pravo na to ukoliko vi kanabis smatrate drogom. Međutim, ukoliko krenete u detalje izučavanje te biljke, a ne samo na osnovu informacija koje vam se serviraju, već da sami dođete do njih, vi ćete shvatiti da je u pitanju nešto sasvim drugo i da je to protivprirodno. Ta zabrana je protivprirodna. Šta se dešava? Već imamo najrestriktivniji zakon u Evropi što se kanabisa tiče, gde se krivično gone korisnici kanabisa. Krivično. U celoj Evropi se gone prekršajno preko određene mere kanabisa koja je pronađena kod korisnika. Recimo u Češkoj, gde sam zadnji bio, tu imate 10 grama dozvoljeno za ličnu upotrebu, preko toga se meri i plaća se kazna u odnosu na tu količinu. Ukoliko je količina preko, sad ovaj podatak nije precizan jer ga nisam proučio, ali ako vam nađu pola kilograma kanabisa, tu lična upotreba ispada iz priče i ide se u krivično gonjenje. Mora da postoji delo. Mora da postoji delo prodaje, mora da postoji delo omogućavanja. Da, ja završim, pa ćeš onda ti to da obrazložiš. Ja još želim da vam kažem, dakle, kakav god da zakon donesete, ja neću prestati da se lečim jer mi kanabis prija. Mogu da trčim, a imam 90% invaliditeta. Trenutno kanabis je izuzetno skup lek, ulje kanabisa. Recimo, trenutno je 500. Uzet ćemo neke imaginarne cifre, kako biste mogli da shvatite šta ćete postići tim zakonom. Pod ovako restriktivnim zakonom, cena je tako visoka zbog velikog rizika ljudi koji prave to i oni moraju nekako da taj svoj rizik naplate. Pričamo o tome što je pred zakonom kriminal. Ukoliko donesete još restriktivniji zakon,
Ništa nećete postići, osim što ću ja duplo skuplje plaćati to što sad plaćam 500, plaćat ću 1000. Ni ovih 500 ne ide u državni budžet, nego ide kriminalu, a ti 1000 će još više dobrodoći kriminalu. Tako da je ovako restriktivan zakon posticaj kriminalu, a setite se da vas ne plaća kriminal, nego vas plaćamo mi. Građani. Iz budžeta Srbije, koliko ja znam, ste plaćeni. Možda ja grešim, laik sam, nisam dovoljno obavešten. Tako da, zaista je kontraproduktivan zakon. Umesto da se pomogne, odmaže se, a mnogo, odmaže se državi, ne meni, državi, a poboljšava se stanje u kriminalu, finansijsko stanje, oni će još više da procvetaju i bit će još perspektivniji i tako da. Hvala vam puno, mi smo, nažalost, poznata lica, ovako bolesni, u kolicima, jedva pokretni, nisu svi u dobrom stanju kao ja, ganjamo vas sa kraja na kraj Srbije, da bismo mogli da se obratimo i da kažemo, ljudi, pustite nas da se lečimo. Hvala. Nikog nismo ugrozili, smo još što imate.